Selektore, posle tri dobre partije na prvenstvu, prvi poraz, kako ste videli meč? Pa nismo bili ni blizu nivoa koji smo očekivali, koji smo do sad pružali u želji borbenosti. Gde je to iščezlo sad? To je sad drugo pitanje. I zašto je iščezlo? Jer nam je trebala borbena utakmica za dva boda da prenesemo. Ovako moramo sutra da se vratimo u igru i da pokušamo da pobedimo Sloveniju, odnosno da promenimo kompletan odnos prema igri i da idemo u dalji krug sa nula bodova. Slovenija, poznajete rivala, puno puta ste igrali, uglavnom pobeđivali u stvari stalno. Kako vidite meč, one su imale zadnja 2-3 dana možda se više fokusiraju na meč sa Srbijom za razliku od nas. To je tačno, Slovenija ako pobedi nas ide sa dva boda, znači sve će da učini da nas pobedi. Znači mi smo imali odlučujuća dve meč lopte smo izgubili, imamo u treću da pokušamo i sve snage da ostanemo u svetskom prvenstvu. Devojke, pretpostavljam, su svesne trenutka i važnosti i pobede i svega s obzirom da su olimpijske kvalifikacije blizu. Znate kako to ide. Propustili smo jednu šansu, propustili smo danas drugu. Ovo prvo smo protiv Norveške. To je mnogo dobro bilo i da smo danas pružili tu igru, ne bi nam bilo krivo da izgubimo. Međutim, nismo bili ni blizu te naše igre koja je krasila protiv Norveške, odnosno i ona dva protivnika da ne podcenjujemo ni Angolu ni Kubu. Ta Angola je pobedila lagano Sloveniju, tako da sutra će biti baš moramo budemo spremni na to i da pružimo mnogo bolji igru nego večeras. Hvala. Hvala vam.